drugi talas koronavirusa. Neki bi rekli drugi talas, neki bi rekli, kao što se izrazila jedna doktorka u Srbiji, drugi vrh od prvog talasa. Pa očigledno je da režim je imao interes da sakrije pravi broj žrtava od koronavirusa i da sakrije pravi broj zaraženih i da su to radili da jednostavno ne bi spustili izlaznost na izborima. Sad kada su izbori prošli, sada se sve vraća u normalu, ali čisto ne bi sad da budem u odbranu Aleksandra Vučića, ovo nije samo naš problem, to je problem koji postoji širom Evrope. Činjenica je da kad su mere ukinute, da se koronavirus u principu vratio maltene svugde i da doživljava neki novi povratak. Imamo slučaj toga širom sveta, što znači da pod jedan mere nisu bile dovoljno efikasne, a pod dva da se izgleda ovog koronavirusa mi nećemo otarasiti tako lako kao što smo mislili. Pitanje je šta će biti u budućnosti. Za nove mere ne postoji ne postoji mogućnost da se uvedu nove mere, jer je to ekonomski neodrživo. A s druge strane, suprotna strategija, strategija dobijanja kolektivnog imuniteta bi odnela veliki broj života, naročito među starijom populacijom. Tako da je ovo jedna jako, jako nezgodna situacija gde niko nema rešenje. U principu ono što će vlast pokušati da uradi ne samo u Srbiji nego u svetu, pokušat će nekim mikromerama da uspore širenje virusa i da makar dovedu do toga da bolnički sistem ne kolapsira, ali ja se bojim da na globalnom nivou ovo širenje virusa je možda dostiglo tačku bez povratka i da će ovo morati da bude jedna globalna pandemija gde će svi dobiti koronavirus i preležati ga i da će to biti kraj. Stručnjaci su se nadali da će opadanje broja zaraženih biti tokom leta zbog ultravioletnih zraka, ali te nade su se za sada pokazale kao netačne, jer je broj novozaraženih na dnevnom nivou i tokom ovog perioda velik. Za sada ne postoji realna nada da ćemo se uskoro otarasiti virusa korona, već je izvesnije da ćemo morati da se naviknemo da živimo uz opasnost od njega.